Šampion Milan Piperski branit će titulu sveslovenskog prvaka u kristalnoj dvorani u Zrenjaninu 15. decembra. Danas je u multimedijalnoj sali održana konferencija za novinare na kojoj su govorili organizatori meča iz Zrenjanina i predsednik Balkan Boksinga Darko Popivode. Da vam iskreno kažem, jedva čekam da počne. Očekujem dobre borbe. Uvodne borbe će biti dosta jake, neizvesne će biti, što i nas diže na neki viši nivo što se tiče popularnosti i u regionu što se tiče kao kampa Balkan Boksing. Pokrovitelj svega ovoga, Hemofarm, koji promoviše zdrave načine i stilove života, nam je od velike pomoći i ovog puta izašao nam je susret. Tako da sve u svemu, ja kao predsednik kampa sam dosta zadovoljan sa razvojem situacije i još samo da Milan pobedi i da stavimo tačku, s obzirom da nam je ovo zadnji turnir koji mi organizujemo iz Balkan Boksing u ovoj godini, znači svojim završavamo kalendarsku godinu. Šampion je prepun samopouzdanja pred meč. Očekujem prepunu dvoranu, očekujem ogromnu podršku svojih sugrađana. Ono što mogu da garantujem to je da će pružiti maksimum. Veoma sam se vredno i naporno pripremao za ovaj događaj, tako da verujem da će opravdati očekivanja svih prisutnih. Imam neke čudne osjećaje s obzirom da je to boksujem prvi put u Zrenjaninu kao profesionalac, verovatno je i to razlog. Naravno moram biti maksimalno profesionalan i u ovome, pa prebroditi tu krizu i jednostavno sebe predstaviti i prezentovati u najboljem svetu. Željko Malušić i Darko Bađak su sa svoje strane istakli da su sigurni u dobru organizaciju ove svojevrsne promocije grada Zrenjanina u najlepšem svetlu. Karte će biti deljene u četvrtak i petak u 12 časova na biletarnici nove hale, a jedan broj će biti podeljen onima koji dolazi sa strane, neposredno pred početak meča.